Ja sam Marija, imam 21 godinu i majka sam troje dece, žrtva sam porodičnog nasilja. Želim da ovim putem svima ispričam svoju priču, kako ni jednoj drugoj ženi, kako ni jedna druga žena ne bi proživala ovo kroz što sam ja prošla. U braku sam već 3,5 godine. Trpela sam udarce, ponižavanje, šišanje do glave, žigosanje. Učite na mom primeru, ne dozvolite da vas bilo ko maltretira i ponižava. Prijavite one koje vas tuku i u svakom smislu ugrožavaju. Nadam se da će država reagovati na ovo i da se nikad neće ponoviti, ne samo meni, nego bilo kojoj ženi. Ženi, fali ni, Da. dobro, ni, tako je nešto malo, video prilog malo, fali mu to ni. Nisam mogao da ga dodam, a sad ga dodajem. Da li je država reagovala? Gospođa Vesna Stanović, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas Pa našao, mi kad naravno. pričamo O nasilju, sa jel? vama, onda Da. pričamo, tema nije ni malo ugodna, nije prijatna, ali je nešto što se događa. I to se događa baš Naravno, baš. naravno. I to događa se da kažem, u velikom broju slučajeva. Evo konkretan primjer ove žene koju smo vidjeli sad u tom uvodnom delu je žena koja je trpela strahovito nasilje i ja se sjećam kad je cela ta priča išla, s obzirom da je to Kurić, čini mi se, prvi Jeste. pokrenuo i tako. Kad je išla ta priča, ispostavilo se da njoj to nisu bile prve batine koje je ona preživala. Ona ima troje male dece. Naravno, to su bile već neke batine, jer znam da se onda govorilo o nekim sudsko-medicinskim nalazima, da ona već imala neke prelome koji čak nisu dobro ni zarasli, jer ih nije prijavljivala lekaru i nisu lekari bili ti koji su intervenisali u tim situacijama. Prema tome, ova priča je jedna vrlo teška priča, utoliko pre što koliko ja znam iz naravno sredstava javnog informisanja, njen suprug je osuđen na neku prilično malu vremensku kaznu. Ja Za sam ovo. naravno za ovo. Prema tome, po nekoj logici stvari, on će za nekoliko godina da izađe iz tog zatvora i šta će se onda dešavati, to ćemo da vidimo. Jer je ona između ostalog izjavljivala da će on ubiti nju kad izađe iz zatvora. Znači, to su sve neke otvorene priče gde mi ponekad imamo utisak do kraja ne dovedemo neku situaciju koja je teška kao što je ova. Naravno, ima još mnogo žena koje ovako trpi, koje ovako izgledaju, koje su također žrtve nasilja i gde mi moramo da znamo da u slučaju da se ništa ne preduzme, žene gube živote. Samo da kažem, od nove godine do sada 14 žena izgubilo život u porodičnom nasilju i jedno dete. Prema tome, ovo je sad, s obzirom da je 1. juna stupio na snagu zakon o sprečavanju nasilja u porodici, ja se iskreno nadam da će taj broj biti manji, ali svejedno mi moramo da budemo, što bi rekli, na oprezu i da znamo da su takve stvari uvek moguće i da nasilnici prosto ne biraju sredstva da bi došli do cilja. Evo sad ovo što ste mi stavili ispred mene i u stvari pokazuje koliko je osoba uhapšeno sad od 1. juna koje su Pa činili bilo nasilje sad. pored sad. Znači ova 2, 3 dana. Prema tome, ako od toliko se pričalo o primjeni tog zakona i toliko se pričalo kakve mere će biti preduzimane i pored toga se neko usudio da pretuče ili stuče ili preti ili već potencijalna opasnost od nasilja postoji i dozvolili su sebi da i pored toga budu nasilni i da se na njima da kažem, počnu da primenjuju ove mere koje se odnose na Ćemo da pročitamo malo, sprečavanje nasilja u porodici. da Naravno. vidimo šta se gde događalo. Drugi osnovni sud u Beogradu je na predlog tužilaca produžio do 30 dana hitnu meru udaljenja iz stana o sumnjičenom za nasilje na Voždovcu. Znači, Da. to je bila, ajde da kažemo, prvi U slučaj zabeležen Pančevu. u Panču. U Pančevu, Tako. jeste. Prvi slučaj zabeležen u Pančevu i Kragujevcu. S tim što je u Kragujevcu se ispostavilo da je nasilnik pobegao. Ja ne znam da li su ga uhvatili, verovatno nisu, ali ovaj slučaj u Pančevu je bio, ajde kažem, primer, svetli primer kako treba da se radi i koliko smo Toliko u tom zakonu ipak rešili neke probleme o koje liku će i u dela buduće. tog nasilnika, o hrabrosti Tačno, njegove, tačno. heroj koji je zbrisao, je li da? Koji je zbrisao, pa da. To Zbrisao. su Ajte ti vi, ajte vi. hrabri muškarci. Ajte vi, dobar Nasilnici. dan. Dobar dan. Izvolite. Ja ne znam šta vam je konkretno tema sada, ma sad sam se uključila.
Samo nasilje u porodici ili ima još nešto? Ajte, vi se držite te teme dovoljno, verujte mi. Pa čujem, gospođe, ona stalo pominje termin nasilnice. Da li će ona nekad reći da ima i nasilnica u kući? A šta vi kažete? Ajte, šta vi kažete? Pa evo, ja sam lično imala nasilnicu. Nasilnicu? Da, da. Dobro, ispričajte nam. Koja je u socijalne ustanove u Čukarici uništila mi i decu i porodicu i sve živo. A šta je ona vama bila? Snaha. A snaha je vas maltretirala. Da, da, slušamo vas, gospođo, izvolite, slobodno. Nije bitno ko vrši nasilje. Nasilje u porodici, nasilje na nekim drugim je nasilje. Jel me razumete? Jes, jes. Tako da niste vi van ove priče, verujte mi. Nije to ni bitno toliko da li je muškog ili ženskog pola, bilo ko je nasilan u tom smislu. Ajde, recite nam kako se to završilo. Pa završilo se razvodom i rasturanjem dece. Snaja je moje toliko zloupotrebila decu od, što kaže, do kraja života svog će biti nesrećni. Dobro. Mislim, nije dobro, nego kažem dobro, zato što ste nam već ispričali i shvatili smo poentu. Imate li još nešto da dodate ili je to to? Pa nemam da dodam, meni je isto žao, naravno, da ne volim nasilje, jer ja nisam rasla u nasilju, niti je moj sin mogao da vidi između mene i muža nasilje, znači nije mogao ni da bude nasilni. Navodno kažu, ko gleda nasilje od mali nogu, da je nasilnik. Mm-hmm. I tako da gospođa nekad kaže da ima i druge. Neki dan sam slušala jednog advokata koji je bio baš uporan i rekao istinu kako je žena zloupotrebila na sudu svoje nasilje. Dobro, hvala vam puno na uključenju, čućemo Vesnu. Da. Komentar, u svakom slučaju, ili ima neku mini analizu sad ove priče? Pa ne samo to, nego ja bih, gospođi, samo da dve, tri stvari kažem. Ovaj zakon koji je sad donet je proistekao iz Konvencije Saveta Evrope, koja je, čiji smo mi potpisnik, naravno, i ove, koja je kod nas stupila na snagu 1. augusta 2014. Prema tome, ta konvencija ili Istanbulska konvencija, kako hoćete, predviđa između ostalog nasilje nad ženama i nasilje u porodici. Prema tome, vrlo je bitno da kažemo da je nasilje nad ženama prva stavka, jer se prema svim svjetskim istraživanjima nasilje u velikom procentu, da ne kažem 85%, dešava upravo nad ženama. Prema tome, zato se žene najviše i pominju. A ovaj naš zakon o sprečavanju nasilja u porodici već govori o tome da je porodica jedna široka celina u kojoj nisu samo žene. Tu su naravno i muškarci, i očevi, i deca, i nažalost dede i babe i sve ono što se dešava. Prema tome, ne da ja to ne pominjem, nego pominjem ono čega ima mnogo više. Prema tome, znam da ima nasilja i u suprotnom smislu. Znam da se nama također obraćaju muškarci koji prežive neki oblik nasilja, ali ne fizičko, znači psihičko nasilje, i da je to nešto gde mi pokušamo da pomognemo na isti način kao što pomažemo i ženama koje su žrtve nasilja. Ali moramo da razlikujemo i moramo da znamo zbog čega se žene više pominju, jer su neuporedivo veće žrtve nasilja nego muškarci. Konkretno kod gospođe, ne znam šta je problem, rekla bih da je problem između nje i snaje, ali s druge strane se uvijek postavlja, ja makar postavim pitanja, gde je tu sin? Gde je tu sin gospođin koji bi trebao da rešava pitanje svoje žene i svoje majke, a ne da ona dođe u situaciju da se žali na snaju, a da njega uopšte ne pomene. Pa nemoguće da on u tome čudno, ne može da učestvuje. Naravno da može i naravno da je on trebao da bude taj koji će te odnose da izniveliše na pravi način, a ne da se gospođa sukobljava sa snajom koji njoj faktički nije nikakav ni rod, ni bilo šta drugo. Niti njen izbor. Ma, naravno, i to je nešto što je jako značajno, što mi uvijek nekako bacamo akcenat na nekog trećeg umjesto da prvo raspravimo svoje odnose. Tačno, kad nešto radi u porodici, jes. Tako bi to trebalo da bude, ali da. Nije očigledno. Hajde pa, vi sada, dobar dan, izvolite, odakle vi zovete? Dobar dan iz Beograda. Izvolite. Pozdrav gospodinu Niš i gospođi Vesni. Čestitam na angažovanju po ovoj temi. Međutim, vidite da se advokati među sobom bili ovih dana po komorama za prevlast. Trebalo bi tu prosejati kroz gusto sito sve te, pa vidjeti kolike kazne odrapljuju tim nasilnicima, bilo muškim ili ženskim. Jer šta to vredi ako oni dobiju malu kaznu i budu na slobodi i ponavljaju sve to. Nešto u tom smislu treba da se uradi, ja mislim.
Da se pojačaju kazne? Da se pojačaju kazne, da se ide na prinudni rad, da se to ne leži u ćelijama kao na godišnjem odmoru i tako dalje. A bila sam u situaciji da gledam nasilje i znam da je to strašno i treba da se sve to pojača. Ajde mi samo da pojasnite vezu ovih prepiranja u advokatskoj komori sa ovim što ste sad pričali. Kakve to veze ima? Hoću da vas pitam kakvog su morala i ti koji otrepljuju te kazne. A ne, čekajte, pa ne izreču oni presude. Sudi je malo, to drugačije ide. A ne, ali kaže ovaj čovek koji ovu, kako se zove ova ženica od 23 godine, sva u modrima, modre naočare, znači i baza lobanja je stradala, ošišana, žigosana, i gospođa Vesna kaže da je čula da je osuđen na malu kaznu i da će izaći, a zna se da je pretio kad izađe da će da je ubije. To je nešto drugo u pitanju. Tu advokati malo mogu da učine, znate, i za nju i za nje. Pravni sistem mora sudija da ne određuje uvek minimalne kazne. Pravni sistem, da. Pa to, na to mislim. Znači, treba pročešati te pravnike koji su to moralni likovi. To je sada sistemsko pitanje, draga gospođo. Da. Ja to imate još nešto da dodate? Hvala, najljepše i divne su vam emisije. Hvala vam puno. A divni ste vi što se javljate, što pratite, verujte mi, što uzimate učešće u tome, ovo jeste dvosmerni put u tom smislu. Da. Vezano za gospođin komentar. Gospođa, naravno, u pravu, mi moramo da imamo, kako bih rekla, prvo brže, a to pre ovaj novi zakon donosi, brzinu postupka, a drugo veće kazne. Jer na neki način nemoguće je da se za neka krivična dela neko kažnjava novčano, neko uslovno, a neko ide na izdržavanje kazne. Naravno, zavisi od težine krivičnog dela. To je sve apsolutno jasno, ja mislim svima. Ali s druge strane, baš kad je nasilje u porodici u pitanju, mislim da su kazne niske. I da se mnoge olakšavajuće okolnosti tu uzmu u obzir prilikom izricanja nekih kazni, odnosno mera i tako dalje, što ne bi smelo da bude prisutno kad je ovakva tema u pitanju. E sad, opet očekujemo, s obzirom da ovaj novi zakon predviđa jednu vrlo blisku saradnju policije, tužilaštva, sudova, da će se tu ipak neke stvari regulisati na pravi način. Jer drugačije, mi ćemo uvijek biti u situaciji da o tome pričamo, a da ništa konkretno ne uradimo. Ja iskreno vam kažem, zakon koji je donet sa moje tačke gledišta je jako dobar i sa tačke gledišta žena koje borave kod nas u sigurnim kućama i koje su žrtve nasilja, ali primjena tog zakona je nešto što je najbitnije. Ako se zakon bude loše primjenjivo ili se ne bude primjenjivo kako treba, džabe je to što je on dobar, što on daje mnoga rešenja. Prema tome morat ćemo da vidimo primjenu tog zakona. Primjena tog zakona. Dobro je počelo. Čitam se ovdje, ne možemo sada citiramo, ali nekih desetak već primjera, evo ja sam jučer to skidao, dragi gledaoci, možete i sami da nađete to. Kliknite na neku bilo koju informativnu redakciju i vidjet ćete da ima izveštaj. Crna hronika uglavnom to prenosi, ali u svakom slučaju vidite, ovdje su već izrečene udaljenje, zabrana, prilaska, 30 dana pritvora, ne pritvora, nego zabrana prilaske, tako dalje, tako dalje. Dakle, počelo je da se primenjuje, a meni se dopada ova ideja prinudni rad. Pa ako si već pun snage, pa se to demonstrira na nekom ženom, pa idi pa kopaj malo, prijatelj. Ma nego, ne samo kopaj, nego evo ti sad je sezona. Branja voća i svega ostalog, sve to može lepo da se iskoristi, a ne da neko sedi u zatvoru, dobija, da kažem, tri obroka i ima dva sata koliko ima da prošeta i to je to. Upravo ste, gospodin Stanović, ja kažem mom tastu, alo taste, kako trešnje ove godine, kaže, zete, jesi ti nekad brao trešnju? Da, da. A rekao, što? Kaže, pa znaš ti, kaže, koliko je to teško? Ja kaže, one seljake koje to beru pa nose na pijacu, kaže, svaki dinar koji traže to toliko vredi. Znači, da se penju malo da beru, pa neka bere tamo na plus 50 pa da vidiš kako da ga prođe to. Naravno, to je sad. Vi! Dobar dan! Dobar dan, poštovanje. Također. Pozdravljam vas, gospodine Nešo, Mirjana iz Zemuna i gospođu Vesnu naročito, koja se jako dugo bavi ovakvim poslovima. Ja imam dva, tri pitanja. Prvo, doneta su dva dobra zakona. Krivični zakon za nedavanje alimentacije i zakon o porodičnim odnosima. Pre neki dan sam slušala u jednoj emisiji da ne mora preko advokata da se započne krivični postupak, nego može i mailom preko tužioca. Drugo pitanje, da li snimljeni razgovori psihičkog nasilja i maltretiranja
su argument za taj parnični postupak. Dobro. To me jako interesuje, jer svedok gde ga otac truje mentalno protiv majke, moje ćerke konkretno, iako sam mnogo volio više djeca, žao mi je, ne može biti svedok od 8 godina. Ali snimljeni razgovori, da li su argumentovani dokaz u postupku. Pošto gospođa Vesna izvanredno zna zakone, ja bih volila da mi odgovori na to. Zakoni to je dva pitanja, su super doneti, samo da vidimo kako će se sprovode. Hvala vam i prijatno. Naravno, to je najvažnije kako Ajte, će se sprovoditi. Ajte, ovo je vrlo zanimljivo. Ovo je zanimljivo, naravno. Treba čuvati sve snimke i razgovora i slika i svega onoga što imate, bez obzira što sud ne može samo na osnovu toga da donese presudu. Ali kad se to doda određenim drugim dokazima koji postoje, a uvijek postoje dokazi, samo što mi nismo uvijek spremni da ih prezentujemo, nego nekad i krijemo, tako da sve to treba sačuvati, poslužit će u postupku kao jedan od dokaznog materijala. Prema tome, neće samo to biti dokaz i ne može se samo na osnovu toga tužiti ili tražiti, sa zavisi što je pitanje da li krivični ili parnični postupak, ali moj savjet je svakome ko ima te vrste dokaza da ih čuva, poruke koje se šalju obavezno, eventualno neke slike, eventualno neki video zapisi, sve što ima treba sačuvati i ostaviti u slučaju da do nekog postupka sudskog doći. Tako da je to vrlo bitno i naravno hvala vama na pitanju. Ova tema opet izazvala ogromno interesovanje naših gledalaca, gledateljki, pretpostavljam, najviše imamo uključenje, Vesna, dobro, može? Dobro, može, naravno. Naravno može. Izvolite, halo. Halo, dobar dan, ja sam Dragana Mičić iz Loznice. Loznice, izvolite. Žrtva sam porodičnog nasilja i to sina. Tvrdim da je osnovni problem što se ne rešava nerad sudstva. To je osnov, dok se to ne reši. I policija rizikuje svoj život i ljudi, ali mora da se promeni i mentalitet. Verujte, samo kažu, majka ne da sinu kuću, majka se tuži sa sinama, a on ne mi provalio u kuću, sve mi je oduzeo. Potpuno u jednoj haljini cijeletnije sam ostala na ulici, evo već sad će 20 godina. Ne mogu ni da vidim moju kuću. Zato što sudije meni kažu, pa šta hoćeš, tebi treba robno mesto. Sudije sa njim zajedno rade, podržavaju ga svi. Čak jedan moj prijatelj, ja odmah sa takvim prekidem sve kontakte, je rekao, kako te nije sramota, pa ti si prosvetni radnik. Toliki ti učenici obožavaju, ali ja nisam kriva. On se identifikovao sa ocem alkoholičarem. I sve što je on radio, ovaj radi još gore. Tako da mislim da je osnov je i u tom mentalitetu da se menja. A to što kažu da imaju muškarci, logično da imaju, ali pogledajte vi po pozivima, uglavnom su žene, jer ti nasilnici, to su kukavice, njima nešto nedostaje u njihovom intelektu. Neka se potuku sa sebi ravni. Mene nije smeo muž da tuče, sin me udario glavom, u glavu mojim revolverom u potiljak da bi me ubio, znači bio je gori od oca, što mi je psihijatar i rekao kada sam išao u pokušaj da ga spasem. Sve sam predstavila, ali sud je taj koji je osnovni krivac za ovoliko nasilje. Shvatite, tim ljudima nešto nedostaje. Oni znaju da su male kazne. Oni znaju da mogu lako da se oslobode preko sudije. I onda je toliko nasilje. Hvala vam za Vesnu, ogroman pozdrav. Zaista jedna izuzetna žena svima nama daje nadu. Vama, Nešo, gospodine Nešo, divni ste, hvala vam puno, prijatno. Volio bih da mogu da kažem isto i vama. Da, hvala u svakom slučaju. Ali hvala svakako, a prijatno vam nije nikako. Ali šta da radimo? Evo da čuli smo sad jednu stravičnu... Ja nažalost imam, inače mi svi imamo česte slučajeve kao što je gospođe. Znači kada je sin nasilnik ili ćerka, nema tu neke velike razlike. Šta se to dogodilo? Ali... Tu se nešto dogodilo verovatno u njihovom odrastanju, ali ja sad da ne ulazim u taj psihološki deo da se vratimo na ono što je sad problem. Taj problem između roditelja i dece po meni je najteži problem koji postoji. Jer znate, to je jedna dupla emotivna veza. Vi nema roditelja koji naravno ne želi i ne voli svoje dete. To je to. A onda s druge strane to dete vraća na najgori mogući način. I onda se stvarno postavlja pitanje šta se tu ovo što ste vi pitali, šta se to dogodilo, a sa druge strane
pitanje kako iz toga izaći. Jer ja sad naravno, gospođin, ceo slučaj, naravno nismo mogli kroz ovo javljanje da ove čujemo, ali pitanje je zašto ono izašlo iz te kuće, šta se tu dešavalo i ko je nju iz te kuće izbacio, čija je kuća vlasništvo, je li to bi zajedničko vlasništvo stečeno u braku sa tim mužem alkoholičarem ili nije, na osnovu čega je ona iz te kuće izbačena, jer mislim ili iseljena, sasvim svejedno. Znači za sve to mora da postoji neki razlog i nekakva, pretpostavljam, sudska odluka. E sad, da li sud radi u saradnji sa nasilnikom ili ne, to je nešto čemu takođe mora da postoji neki dokaz. Ali sa druge strane, ljudi koji imaju ovu vrstu problema sa određenim sudovima, u određenim malim mestima, treba obavezno da imaju advokata koji će ih posavetovati, ako ništa drugo, traži izuzeće tog suda. Da se traži izuzeće celog suda, a ne samo sudije. Prema tome, ne moraju oni da budu ti koji će da sude u takvom jednom slučaju. Prosto je neverovatno da žena bude na ulici i to neko dugo vreme koliko sam... 20 godina. Da, i u, ne znam, u jednoj haljini, to su prosto nepojmljive stvari. O čemu se tu radi? Ko je taj ko je mogu da donese takvu odluku i ko je taj ko može da se pravi lud na jednu takvu odluku i na njen život koji nema nikakvog smisla? Iz suda? Pa iz suda. Ko je rekao za tebe samo grobno mesto? Da, ma to tek posebno, nisam... Ko je to uradio? Pa to treba, ali ne znam, ja mislim da bi gospođa trebala da napiše ko je taj i da prosto se... Poimence, pa da se to procesuira. Pa da se lepo to pošalje nadležnim institucijama i da to dođe u situaciju i da se objavi i da se procesuira. Mi ne možemo ćutati stalno na raznorazne stvari koje se dešavaju. Džaba nama zakoni, ako mi dalje imamo takve likove koji u određenim, pogotovo u tim manjim sredinama, se ponašaju na taj način. To je problem. To je problem manjeg mesta. To je problem. Pa znam ja da će biti problem i primjena ovog zakona u manjim mestima, zato što se ljudi znaju, ljudi se poznaju, ljudi su u rodbinskim, komšinskim, ne znam, porodičnim odnosima i teško će tu biti reagovanje, odnosno reagovati policije ili tužilaštvo. Da čujemo vas, izvolite, halo. Halo. Jeste tu? Ako niste tu, ja predlažem da pogledamo jednu još stravičniju ispovest jedne maltretirane i unakažene žene. Dakle, takođe, Kurir televizija, moram da ih pohvalim, oni su pokrenuli to, ja sam to odatle uzeo. Neka mi bude oprošteno, ali imamo zaista dobar razlog. Broj 7. Da ja jednom prilikom, to nikad ni sebi neću oprostiti, ali njemu, kleknula dole i molila da on prestane. Znači, nikad ni sebi ni njemu neću prostiti. Ja sam samo tad pomislila, znači, ubiće me, a nisam ništa skrivila. Samo mi je to prolazilo u glavu. Sve mi se pomešalo, znači, nisam ni razmišljala, niti znam kako sam se osjećala. To su bili bolovi. Pogledam onaj krv. On meni kaže da ne pljujem dole, a meni krv ide iz usta, on kaže nemoj da pljuješ i nastavlja dalje da me bije. Ja ne znam kako će imati hrabrosti da me pogleda u oči. To je meni dete reklo. Ja sam video kroz stepenice da te stavio u ćošak, da si ležala dole. Ja sam ga pitala samo, dete, jel si ti spavao? Devojčica je rekla spavala, međutim dečka kaže nismo spavali. Proći će to, mama, sve će to biti u redu. Još su sad i bolesni, pa nije to to kao što bi trebalo da bude. Kako god mene pogleda, ja vidim detetu suze u očima. Sin? Da. Nje on teže podnosi. Znači on. Onako je zatvoren u sebi i nije veseo. Neće da se igra. Sedi i samo me gleda. I samo kaže, Bog će mu vratiti. Se vi plašite šta će biti danas sutra? Da. Kad bude on izašao, da morat ću da razmislim prvo dobro šta će biti. Ali ja treba da živim u strahu, ne mogu da se krećem normalno. Meni ne treba jednostavno od njega ništa. Ja ću zaraditi i za sebe i za svoju decu. On to vrlo dobro zna da sam ja sposobna. Samo mi tražim slobodu. Osvetit će mi se. Jer reći će, ja sam u zatvoru zbog tebe. To me je rekao kad sam me tukao. Ja ću tebe ubiti, ja ću iz zatvora izaći, a ti iz groba nikad. Čuli ste ovu plemenitu poruku, ja ću iz zatvora izaći, a ti iz groba nećeš nikad.
česta poruka, naravno, nasilnika, vrlo česta. Ja ću te odrobijati, izaći iz zatvora, ali ti ćeš završiti na groblju. Ja sticam okolnosti znam gospođu koja je ovo ispričala, bila je ona žrtva nasilja, ona se nama obraćala za pomoć. Ona je jedan težak slučaj nasilja koji, evo, vidjeli ste kako je izgledala kad je dolazila kod nas i kako je to sve izgledalo. Prosto ona je jedna jaka ličnost, jedna vrlo pametna žena koja će iz svega ovoga izaći ako bude imala podršku određenih institucija. Ona što se nje lično tiče, izaći će zajedno sa decom koja su divna deca koji idu u školu i sve redom, ali naravno pitanje je kako će dalje, šta će dalje sa njim biti? Da li će on biti zadržan u pritvoru, da li će biti pušten? Ako bude pušten, mislim da će to za nju biti jako loše. Ovo što je ona rekla, zatvor je poručio da će da je ubije kad izađe. Ja naravno ne verujem u svaku pretnju, ali mi moramo da verujemo u određene pretnje. A se te pretnje uzima ozbiljno? Pa uzimaju se ozbiljno. Sad imamo naravno i proganjanje u krivičnom zakoniku koje je gospođa malo pre kad se javila pomenula, ali moramo da uzmemo za ozbiljno, imajući u vidu da mi eto tolike godine smatramo, ja sam prva pre mnogo godina mislila neće to baš tako da te ubije, baš da. Međutim, posle nekoliko ubistava masovnih koje su se dešavala u Leskovcu i dalje, da ne nabravim, vidjela sam da je to potpuno moguće i da se mi ne možemo igrati s tim pretnjima. Prema tome, svaka ta pretnja i sve mora da se uzme onako ozbiljno u obzir da bi moglo na nju da se reaguje na pravi način. Jer šta ako se desi, kao što se dešava da nam na naslovnim stranama osvane neko koji je ubijen ili koji je, je nasilnik ubio ženu pa sebe ili bivšu ženu, što se vrlo često dešava posle mnogo godina razvoda, pa sebe ili ne znam dete, sasvim svejedno. Prema tome, mora da se reaguje na adekvatan način. Ja mislim da će ona izaći iz ovog problema. Ona je, kažem vam, jedna jaka žena, pametna žena, vredna žena koja radi i koja će za sebe, po mom mišljenju, naći svoj životni put. Sada vi izvolite. Odakle zovete? Dobar dan, poštovanje iz Beograda. Zovem izgleda da sad jedini muškarac koji se javio. Samo hrabro. Pa, Bože moj. Nažalost, ja sam odrastao u žrtvi nasilja, porodičnom nasilju, ali pokušao da to izbegao kao mato čovjek, po nacijem navota, kao odrasta osoba. Bio sam svedok i, nažalost, i psihički nasilja i sad mi sestra to, kaže, ima je od svog muža i čak i od svoje dete, koji nisu baš tako ni mali, 21-22 godine, koji su naklonjeni čerke, očevi, pošto mama ne radi, pa su naklonjeni očevima, pa kažu ti mama ne radiš, sve ostalo, a otac je razmazio i kaže vidi, beži, i kaže odrubijaće, pa što se tiče toga. Hoću jednostavno pitanje, da počnem kod gospođi Vesni Stanović. Čerke kad tako neko kaže, da li oni podlože isto tako, iako su punoletne? Da li su isto mogu da odu na prirodni odbor na 30 dana? Šta se, mislim, za njih ima neke sankcije što tiče toga? Kome? Nisam razumeo. Pa, čerke ima poruci kad kaže čerke za mamo, odrobijat ćemo te, ti nisi za to. A čerka kaže za majku, odrobijat ću te to, aha. Pošto čerke ne radi, to je sa majke ne radi, a oni su prilučni, oči otac trči, otac privređuje, sve ostalo. Čili su punoletne? Molim? Da li su čerke punoletne? 21-22 godine skoro. Jesu. Da, jesu. Naravno da podležu. Hvala puno na uključenju u svakom slučaju. Hvala vama i držite se. Naravno da podležu krivičnoj odgovornosti. Ja, ako ste iz Beograda, koja me sestri iz Beograda, neka dođe kod nas u savjetovalište. Mi imamo advokate koji besplatno pišu za sve žene žrtve nasilja, što mislim da je jako bitno u ovoj situaciji bez parice, opšte. Kako da nije? To je vrzino ko? Naravno, mi imamo dve advokatice koje rade sredom i četvrtkom popodne. Neka zakaže, dođe, napisat će se sve što treba. Naravno da su čerke krivično odgovorne, jer te pretnje koje on upućuje majci se uopšte ne razlikuju od pretnje koje upućuje njihov otac. Prema tome moraju zbog toga da odgovaraju ili da se malo presaberu i da shvate ko je ko u porodici. Ja sam krenuo o medijima, imam ja neku koncept o čemu bi trebalo još da pričamo i pričat ćemo najverovatnije, ukoliko nam naravno gledalci to dozvole. Ajde, pa ne, vidovi borbe protiv ovoga su različiti, to sam teo da čačnem, pa da damo jedan primer kako su pojavljen promo
film, kako se to kaže, gde se na taj način pokušava da se skrene pažnja i da se utiče možda na smanjenje broja takvih slučajeva, strašnih slučajeva. Strašnih. Ali naravno da ste vi tu i naravno ćemo sada vas prvo da čujemo. Izvolite. Hvala vam, dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Iz Beograda. Izvolite. Da, sad sam gledala ovu ženu, stvarno to je strašno, strašnije čini mi se. Jedino strašnije može biti ubistvo, ne daj Bože. A htjela sam pitan gospođu Vesnu, kako bi je mogla doći do nje i do te njihove ustanove, da malo popričam s njom, ako bi ona još htjela. Evo da vam kažem, odmah lako možete da dođete. Znači, mi smo u Mileševskoj 30A, Mileševska ulica je bivša Save Kovačevića kod Kalinićeve pijace. Radno vreme je od 10 ujutru do 7 sati uveče. Znači, možete da dođete svakog radnog dana i nenajavljeni. Znači, ne morate se najavljivati ni zakazivati, možete doći kad god vam odgovara. Mileševska? Mileševska 30A. 30A? Jest. Čim se uđe u zgradu, prva vrata levo, znači dobro ste došli. Na tabli piše šta je? Savjetovalište. Savjetovalište. Dakle, to je za vas uputstvo, ali boga mi za sve vas koji gledate, a ne možete možda dobijete vezu, pa ne možete da se na taj način direktno uključite. Savjetovalište, za šta sve vas ne? Savjetovalište protiv nasilja u porodici. Isto je bitno da kažem, ono što sam malo pre gospođi pomenula, mi imamo dve advokatice koje rade sredom i četvrtkom, to su besplatna pravna pomoć koja se pruža. Mi imamo i u 20 gradova Srbije advokate koji pružaju besplatne pravne usluge za žene žrtve nasilja, što je također bitno. Usluge podrazumijevaju pisanje tužbe. Pisanje tužbe i sve te, ajde kažem, žalbe, sva inicijalna pravna akta koja se odnose na probleme sa kojima se žrtve nasilja susreću. Prema tome, možete od nas uvek dobiti informaciju koji su to advokati, u kojim gradovima i njihove brojeve telefona. Tako da aktivno se malo uključite, pomoći ćemo maksimalno u svemu što možete. Ali morate prvi korak vi da napravite. Naravno, korak prvi morate vi. Ajde sada vi, Prijedor, ako sam shvatio dobro, izvolite. Ja želim da podržim sve ove žene i sve osim žena i djece i sve te da se ti nasilnici osude, da ne izlaze iz zatvora nikada ako to još jednom ponove. I sve te koji trpe nasilje neka javljaju, komšije, prijatelji, naše predsjednike i Republike Srpske i Srbije i parlamentarce i svi obaveštavam da se moraju mnogo strožiji zakoni uvoditi. Ima naselja i po kafanama i po disko klubovima i svukuda, ali ovo je najgroznije. Lijep pozdrav od mene i od mog oca Nikole iz Niške glave od Prijedora. Hvala vam puno, gospodine Bilbija. Hvala vam mnogo i pošto ste pomenuli to prijavljivanje, samo da dodam, ovaj zakon koji je stupio na snagu 1. juna između ostalog predviđa obavezno prijavljivanje svih nas ako znamo da negde nasilje postoji ili se nasilje negde dešava. Možda bude i anonimno, policija je dužna da prihvati anonimne pozive, ali smo svi u obavezi da prijavimo nasilje, a ne ono da idemo logikom, to je njihova stvar, to je porodična stvar, to su porodice, ne znam, autonomna sama za sebe itd. Ne, kad je nasilje u pitanju, nije autonomna i nije nešto što treba kriti, jer mi moramo da znamo u tim porodicama, nam rastu deca, a onda vidimo koliko imamo problema sa vršnjačkim nasiljem i svim onim što je problem. Ne date vi meni da ja idem svojim putem i svoje pitanja da postavim, ali vi postavite vaša, one su zaista prioritetne. Izvolite, halo. Halo. Izvolite. Slušamo vas, izvolite. Pa hteo sam da postavim pitanje gospođi i drugu Nešu. Izvolite, postavite. Pa vidite o čemu se radi. Gospođu znam odavno i ona uvek govori o nasilju muškaraca nad ženama. A nikada nije spomenula i obratan slučaj. Ma kako nije, malo pre smo pričali o tome? Jeste, ne, ja to nisam čuo. Pa niste čuli, a to ne znači da nije rekla. Ja lično imam slučajeva gde žena maltretira muža i ona je čula za novi zakon. A kako nije pričala o tome? I ona ga toliko provocira da ona je sve ništa. Policija dođe, vozi njega u zatvor. Da vam kažem nešto, niste bili pažljivi na času, pričali smo o tome i pričamo o zakonu ceo ovaj termin. Znači, sad ćemo da još malo neke stvari pojasnimo, a vama u svakom slučaju hvala na uključenju. Šta da vam kažem? Malo pažljivije slušajte. Verovatno ste otišli u kuhinju da zakuvate kaficu, a onda opravdano. Opravdano je. Niste verovatno od početka slušali emisiju. Naravno da sam pričala o tome, da je nasilje ženama prioritetno, jer ga ima neuporedivo više. Ali da se pritom ne zanemaruje ni nasilje nad muškarcima i ostalim članovima porodice, kao što su deca, stari i tako dalje. Jer
porodica upravo podrazumeva sve članove porodica, ne samo žene, odnosno majke, odnosno ćerke. Aj sad iskoristim. Prema tome, samo da završim, i nasilje nad muškarcima se podjednako i kažnjava i prati, ali mora da bude prijavljeno. Prema tome, vaš sin ili o čemu, o kome pričate, to nasilje mora da prijavi koje čini njegova žena, a to onda će se ono procesuirati kao i svako drugo nasilje. Naravno da sad bi trebalo sad malo da popričamo o tome koliko je važno da žene budu ekonomski nezavisne. Naravno. Pa onda da pričamo posebno o deci. Pa onda milion nekih stvari koje treba da pomenemo još, ali jedna od tih stvari svakako jeste na koje sve načine možemo se borimo, a da to nisu samo zakoni u pitanju, da nisu samo represije i da nisu samo pretnje i plaš sistem. Mada mi se čini najbolji sistem je ono kad su Britanci uveli lepo ko zgazi na travu, ide 3-4 godine da radi nešto prinudno ili da bude zatvoren i da vidite kako su skinuli sve ograde i nikome ne pada više na pamet da pipne fudbalsku travu. Pa ta fudbalska trava može da bude možda pravo rešenje. To je ono što svi kažu da se pojačaju zakon i da se primenjuju u praksi. I da se primenjuju, tačno. Ajte vi sada, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, odakle zovete? Iz Beograda zovem. Moje poštovanje, želim da vas pozdravim, vas i vašu gošću. I želim nešto da kažem. Naime, ja sam neko ko je prošao proces zlostavljanja i htjela bih da podelim svoje iskustvo sa slušalcima, a mislim da će me gospođa Vesna podržati. Mislim da je jedna od vrsta zlostavljanja koje je najteže dokazati jeste psihičko zlostavljanje. Pogotovo u dobrostojećim porodicama koje se vešto krije i koje je jako teško otkriti. Pritom u situaciji kada onaj koji je zlostavljan, on je ostavljen sam sebi i prijatelji i društvo svi se podele i podele se prema onome koji ima više novca. A onaj koji ima više novca u vreme kada sam se ja borila, mogao je da potplati koga je hteo i kako je hteo. Prošla sam pakao u životu, to je iza mene, ostali su tragovi na zdravlju, na duši i tako dalje. Ali Bogu hvala, spasila sam se i hvala na jednim otvorenim vratima na koja me je bivši muž jednog hladnog četvrtka kasnog oktobra izbacio na ulicu i ostavio bez hleba, bez posla, bez dinara i bez krova nad glavom. Gotovo, ne? Jeste... Završila sam, da. Ne, jednostavno ste nas zaista, u bukvalnom smislu te reči, ostavili bez teksta, draga gospođo. Ne znam kako da podelim sa vama to što se mi se sada dešava unutar mene, mislim, svakom čini mi se pristojnog čoveka. Ili... Da, ta osjećanja koje... Ja bi to tako kategorisao. Pristojno da vam kažem, ja sam fakultetski obrazovana. To se čuje. Ne želim da se vraćam na to. Nemojte, ali hajte, dajte drugim ženama, onima koji su ugroženi, možda neki savjet. Vi ste se izvukli, kažete, iz toga. Kako, ako smijem da pitam? Pa evo sad ću da vam kažem. Jedna od prvih knjiga koje sam se dočekala, to je prva knjiga bestseller New York Timesa, Muškarci, žena mrzci, žena koji ih vole. I pročitala sam je i shvatila sam da sam već na pravom putu. Naime, u takvim situacijama nemojte se okretati porodici. Svi oni imaju svoje probleme, svi oni imaju svoje viđenje, sve situacije i tako dalje. Okrenite se nekom ko je potpuno neutralan. Ako imate neku prijateljicu, ako imate poznanicu i tako dalje. I tako sam ja krenula kod svoje komšinice, koja je imala svoju kuću i živela kod nje. I radila sam ja sam inače stomatolog u struci, koji sad radi kao kućna pomoćnica, pošto nemam poslu u svojoj struci. Krenula sam od nje i polako počela da se izvlačim iz tog kruga ljudi
koji su bili oko mene. Ima jedna divna knjiga. Ovog trenutka mi je stao mozak. Nije ni važno. Zove, ali u njoj stoji jedna divna rečenica. Dok ne dotakneš dno bola, nećeš moći ni da se iščupaš. I bukvalno je tako. Hajde da ne dotičemo to dno bola, ako može ikako. Teško bez toga. Teško, jel da? Teško. Reste mi, jeste još uvijek usta pomoćnica? Jesam. Vi to sa ponosom kažete, svaka vama čast, doktorko. A svaka hvala čast vama i svaka osuda onima koji su dozvolili da vi radite kao kućne pomoćnice. Hvala vam što ste naslovili mojim zanimanjem. Hvala vama. Molim prijatno, doviđenja. Dotakli smo sad ovdje stravično puno tema. Da. Ali prvo da zahvalimo gospođi na ovom i komentaru i pitanju i ono što ste ispričali, jer to baš nije lako pričati. I znam ja to, prema tome, pogotovo ovakvu javnost. Ali s druge strane, ono što je početna tema bila, to je to psihičko nasilje, koje mi u principu vrlo malo pominjemo. I gospođa je potpuno u pravu teško dokazio. Teško dokazio jer se uglavnom dešava između dve osobe u četiri zida na neki način. To je vrlo veliki dijapazon uvreda koje se tu izreknu. Znači, te uvrede koje inače psihičko nasilje se smatra jednom od najzastupljenijih oblika nasilja, čak prema nekim istraživanjima u Srbiji svaka druga žena trpi psihičko nasilje. Znači, vrlo je bitno da se o tome progovori i vrlo je bitno to što ste rekli. O tome treba pričati s nekim. Ne sa nekim bliskim, ne sa odmah policijom, upravo je potpuno. Znači, ne odmah sa policijom, centrom, socijalne rad, ne znam, tužilaštvom, nego sa nekim ko ti je blizak i ko ti je prijatelj. Ko će te razumeti? Gospođa je odlično odabrala prijateljicu, koja je nju, koliko vidim, i primila kod nje da stanuje neko vreme i tako dalje. Naravno, bitno je da se taj problem sa nekim podeli. A onda će se kasnije, kad to čuje još neko, naći zajednički neko rješenje odakle da se počne. Jeste to problem. Problem je pogotovo u tim što kaže gospođa bogatim porodicama koje su u stanju i da plate i da već svašto se dešava, da ajde, ja sad to ne pominjem. Tako da, nažalost, se iz toga teško izlazi onaj koji nema te mogućnosti. Pa ti koji mogu da plate, naravno dobijaju sudske sporove i decu u većini slučajeva i tako dalje i tako dalje. Mnogo je taj problem veliki, mnogo je bitno da je gospođa iz toga izašla, ali s druge strane nije potpuno izašla, dok god se žena ne vrati u svoju profesiju na način na koji ona zaslužuje. Prema tome, ovo je tek koliko ja kapiram preživljavanje, faktički to što radi kako se pomisla. Da, naravno, to što radi, jasno. Prema tome, ona bi trebala podhitno da neko zaposli, da neko poštuje njeno radno iskustvo i njen fakultet i njene diplome. 6-7 godina pa plus praksa pa specijalizacije pa sve to i na kraju kućna pomoćnica. Jeste. Tako da ne kažemo ništa, kućna pomoćnica je kućna pomoćnica. Naravno, to je pošten posao, ja to vrlo cenim. Svaki pošten posao je posao koji treba ceniti. To nije sporno. Ali ovo je druga priča. Ali ovdje govorimo o nečem drugom. Prema tome, eto, želela bih da gospođa izađe iz svega ovoga, da nekako je život bude drugačiji. Iskreno se nadam da će imati neke, ajde kažem, bolje uslove u nekom narednom periodu. Ako bilo šta treba gde mi možemo da pomognemo, ja sam malo pre rekla adresu, izvolite, dođite. Ako se neko pati, teško pati, zbog nečega što se događa u porodici, a taj ko to uzrokuje, zna da proizvodi određenu patnju kod ovog drugog. Dobro. Da li se to također može kategorisati kao uporno se događa kao neka vrsta nasilja? Pa to je opet neki oblik nasilja. To je također oblik nasilja, sad zavisi šta znači teško pati u odnosu na ovoga koji čini da taj neko drugi teško pati. Pa evo to pričamo, to je neko psihičko nasilje. Ali generalno psihičko nasilje također kažnjivo nasilje. Prema tome, to je oblik nasilja koji se kažnjava. E sad, pitanje dokazivanja, ono što sam malo prije jednoj gospođi kad se javila rekla da treba čuvati pretnje, telefonske poruke, ne znam, već sve što iz toga proizlazi je bitno da bi sutra, ako dođe do nekog dokazivanja u sudskom postupku, moglo to da se primeni. Ovako, još 5 minuta imamo do kraja ove priče. Kad god je ovdje gospođa Vesna Stanović,
Mi smo u direktnoj komunikaciji sa vama i mnogo mi je drago što ste shvatili ovaj ovde sto i ovo ovde studio, ovu našu sobu, drugim rečima, kao mesto gde možete zaista da iskreno kažete ono što vas tišti i što možete da nam verujete. Znate, ta vrsta poverenja je možda strašno važna. Možda je to taj detalj koji čini da ovo bude zaista dvosmjerna ulica. I vrlo je bitno da neko... Da držimo samo predavanje. Tačno, da neko kaže ono što ga muči, jer to ipak ima retko prilike da kaže. A ovo je jedno mesto gde može da se kaže. Ja vam se iskreno zahvaljujem što ste ovako shvatili. Ovde imamo nekada i malo lagodnije priče, ovog puta to nije slučaj, ali u svakom slučaju jednako je važno, mnogo važnije u stvari nego sve drugo. Čini mi se što smo ovde pričali. To nasilje, znači moramo mu stati nekako u kraj. Ajde vi sada, kažem vam još sada 4 minute, izvolite. Halo. Izvolite. Halo, da vam... Jesam na vezi? Jeste, slušamo vas. Da vam kažem nešto. Ja sam primetila kod tih žena koje se javljaju na televiziji da su maltretirane. Sve one prave istu grešku. Sve one smatraju da će se popraviti. Jedna smatra kad rodi dete da će biti bolje. Jedna kad rodi sina da će biti bolje. Jedna kad bude ovo, jedna kad bude ono. Sve se nadaju da će biti. Neće biti. Svake batine su veće. Sačekajte sekund, molim vas. Molim režiju, dok vi pričate ovo, molim režiju da nam pusti Nasadje u porodici promo film, pošto pričate upravo to što je poruka tog filma. Molim vas, evo, nastavite vašu priču, molim vas. Da nastavim. Nastavite. Treba da shvati taj koji trpi nasilje, treba da shvati da se udao za pogrešnog muškarca koji nije muškarac, njemu nešto fali, on je oštećeni muškarac, on bije dete, on bije ženu, on bi najrađe tukao sebe, ali ne može. I to što on nema zadovoljstvo u sebi, on projektuje na drugoga. I vi to ne možete, možete da budete anđeo sa krilima, vi njega ne možete da umilite. Milostivite, on mora da se isprazni, jer je oštećen muškarac. Muškarac je jedan normalan, zdrav, prav, štiti ženu, štiti dete, štiti nejač, ne bije nejač. Razumete? I onaj ko se nada da će promeniti tog muškarca, samo čeka kad će ga ubiti. Halo? Da, slušamo sve vreme. Nema poboljšanja, nikad nije bilo poboljšanja. Pitanje je samo dokle će ta žena da istrpi, dokle, a jednog dana mora da ode. Pa bolje da ode dok je mlađa nego da ode starija. Što pre prekine tu vezu, to je bolje. Eto, od mene toliko. Evo, gledajte sad malo, gledamo zajedno ove slike, vidite što kažu. Ne boli me, rekao je da sam, ne znam šta, moje modrice, dete, ne boli me puno, on mene voli, nije bilo gotovo na vreme, ja sam kriva, nisam spremila večer, ja sam kriva, rekao je da sam lepa, pa me ubio od batina, on mene voli opet, vidite, to su izjave tih muškaraca, nasilnika i njihove izjave posle tog maltretiranja, tako je. Vesna, kako komentariš to? Mislim, naravno, ovo sam imala prilike i da vidim, ali ovo što je gospođa rekla je nešto što je potpuno tačno i što mi redovno ponavljamo. Ne može se očekivati da će žena moći da promeni nasilnika muža, partnera, sasvim svejedno. Ne može da ostaje u nasilju nadajući se da će se on promeniti. On se nikad neće promeniti. Ne treba očekivati da će rađanjem dece i da će određenim drugim stvarima, time što će prestati da se druži sa drugaricom, neće ići kod majke i sve ono što inače nasilnici zahtevaju, da će on time da postane drugačiji. On će ostati isti. Prema tome, samo je pitanje vremena kada to treba da se prekine i da se napusti. Nažalost, ovu priču danas prekidamo na ovom mestu, tačka i zapeta, družimo se vrlo brzo ponovo. Hvala vas. Hvala vama. Hvala vama. Najviše hvala vama, dakle, što ste uzeli učešće u ovoj priči i što se zajedno nekako borimo sa tom pošasti koja se zove nasilje u porodici u svakom smislu te grozne reči. Vidimo se sutra, prijatno.